Kur'an, druga glava, Al-Bakara, krava, Medina, 286 ajeta. 217. ajet. Pitaju te o svetom mesecu, o ratovanju u njemu. Reci, ratovanje u njemu je veliki greh, ali je neverovanje u Allaha i odvraćanje od njegova puta i časnih mesta i izgonjenje stanovnika njegovih iz njih još veći greh kod Allaha. A zlostavljanje je gore od ubijanja. Oni će se neprestano boriti protiv vas da vas odvrate od vere vaše, ako budu mogli. A oni među vama koji od svoje vere otpadnu i kao nevernici umru, njihova dela bit će poništena i na ovome i na onome svetu. I oni će stanovnici iz džehenema biti, u njemu će večno ostati. Oni koji veruju i koji se isele i bore na Allahovom putu, oni se mogu nadati Allahove milosti. Allah prašta i samilostan je. Pitaju te o vinu i kocki. Reci, oni donose veliku štetu, a i neku korist ljudima, samo je šteta od njih veća od koristi. I pitaju te koliko da udeljuju, reci, višak. Eto, tako vam Allah objašnjava propise da biste razmislili. I o ovome i onome svetu. I pitaju te o siročadi. Reci, bolje je imanje njihova unaprediti, a ako budete s njima zajedno živeli, pa oni su braća vaša. Allah umije razlikovati pokvarenjaka od dobročinitelja. Da je Allah hteo, mogao vam je propisati ono što vam je teško. On je doista silan i mudar. Ne ženite se mnogoboškinjama dok ne postanu vernice. Uistinu je robinja, vernica bolja od mnogoboškinje, makar vam se i sviđala. Ne udavajte vernice za mnogobošce dok ne postanu vernici. Uistinu je rob vernik bolji od mnogobošca, makar vam se i dopadao. Oni zovu džehenem, a Allah voljom svojom nudi dženet i oprost i objašnjava ljudima dokaze svoje da bi razmislili. I pitaju te o mesečnom pranju. Reci, to je neprijatnost. Zato ne općite sa ženama za vreme mesečnog pranja i ne prilazite im dok se ne okupaju. A kada se okupaju, onda im prilazite onako kako vam je Allah naredio. Allah zaista voli one koji se često kaju i voli one koji se mnogo čiste. Žene vaše su njive vaše i vi njivama vašim prilazite kako hoćete. A pripremite što i za duše svoje. I bojte se Allaha i znajte da ćete pred njega stati. A ti obraduj prave vernike. I neka vam zakletva Allahovom ne bude prepreka u ispravnom životu. Na putu čestitosti i u nastojanju da pomirite ljude, Allah sve čuje i sve zna. Allah vas neće kazniti ako se nenamerno zakunete, ali će vas kazniti ako pod zakletom nešto namerno učinite. Allah prašta i blag je. Onima koji se zakunu da se neće približavati ženama svojim, rok je samo 4 meseca. I ako se vrate ženama, pa Allah zaista prašta i milostiv je. A ako odluče da se rastave, pa Allah doista sve čuje i zna. Raspuštenice neka čekaju 3 mesečna pranja. I nije im dopušteno kriti ono što je Allah stvorio u maternicama njihovim. Ako u Allaha i u onaj svet veruju, muževi njihovi imaju pravo da ih dok one čekaju vrate ako žele dobro delo učiniti. One imaju isto toliko prava koliko i dužnosti. Prema zakonu samo muževi imaju prednost pred njima za jedan stepen. Allah je silan i mudar. Puštanje može biti dva put, pa ih ili velikodušno zadržati ili im na lep način razvodati. A vama nije dopušteno uzimati bilo šta od onoga što ste im darovali, osim ako se njih dvoje plaše da Allahove propise neće izvršavati. Ako se bojite da njih dvoje Allahove propise neće izvršavati, onda im nije grehota da se ona otkupi. To su Allahovi propisi, pa ih ne narušavajte. A oni koji Allahove propise narušavaju, nepravedni su. Ako je opet pusti, onda mu se ne može vratiti što se neće za drugoga muža udati. Pa ako je ovaj pusti, onda njima dvoma nije greh da se jedno drugome vrate. Ako misle da će Allahove propise izvršavati, to su Allahove odredbe, on ih objašnjava ljudima koji žele znati. Kada pustite žene, onda ih pre nego što ispune
njima propisano vreme za čekanje ili na lep način zadržite ili ih velikodušno otpremite. I ne zadržavajte ih da biste im učinili nasilje. Onaj ko tako postupi ogrešio se prema sebi. Ne igrajte se Allahovim propisima i neka vam je na umu blagodat koju vam Allah daje i knjiga i mudrost koju vam objavljuje, kojom vas savjetuje. Allaha se bojite i da Allah sve zna na umu imajte. A kada pustite žene i one ispune njima propisano vreme za čekanje, ne smetajte im da se ponovo udaju za svoje muževe, kada se slože da lepo žive. Ovim se savjetuju oni među vama koji veruju u Allaha i u onaj svet. To vam je bolje i lepše. Allah sve zna, a vi ne znate. Majke neka doje decu svoju pune 2 godine onima koji žele da dojenje potpuno bude. Otac deteta ih je dužan prema svojoj mogućnosti hraniti i odevati. Niko neka se ne zadužuje iznad mogućnosti svojih. Majka ne sme trpeti štetu zbog deteta svoga, a ni otac zbog svoga deteta. I nasljednik je dužan sve to. Ako njih dvoje na lep način i sporazumno odluče dete odbiti, to nije greh. Ako zaželite da deci svoje dojilje nađete, pa nije greh kada od srca ono što ste naumili dadete. Allaha se bojite i znajte da Allah dobro vidi ono što radite. Žene su dužne čekati 4 meseca i 10 dana posle smrti svojih muževa. I kada one ispune njima propisano vreme za čekanje, vi niste odgovorni za ono što one po zakonu sa sobom urade. Allah dobro zna ono što vi radite. I nije vam grehota ako tim ženama na znanje date da ćete ih vi zaprositi ili ako to u dušama svojim krijete. Allah zna da ćete o njima misliti, ali im potajno ništa ne obećavajte. Samo pošteno govoriti i ne odlučujte se na brak prije nego što propisano vreme za čekanje ne isteče. Imajte na umu da Allah zna šta je u dušama vašim, pa ga se pričuvajte. I znajte da on prašta i da je blag. Nije vaš greh ako žene pustite pre nego što u odnos s njima stupite, ili pre nego što im venčani dar odredite. I velikodušno ih darujte darom, zakonom propisanim, imućan prema svome stanju, a siromah prema svome. To je dužnost za one koji žele dobro delo učiniti. Ako ih pustite pre nego što ste u odnos sa njima stupili, a već ste im venčani dar odredili, one će zadržati polovinu od onoga što ste odredili. Osim ako se ne odreknu ili ako se ne odrekne onaj koji odlučuje o sklapanju braka, ako se odreknete, to je bliže čestitosti. I ne zaboravite da jedni prema drugima velikodušni budete. Ta Allah zaista vidi šta radite. Redovnu molitvu obavljajte, naročito onu krajem dana, i pred Allahom ponizno stojite. Ako se budete nečega bojali, onda hodeći ili jašući, a kada budete sigurni, spominjite Allaha onako kako vas je on naučio onome što niste znali. Oni među vama kojima se primiče smrt, a koji ostavljaju iza sebe žene, trebaju im oporukom unaprijed za godinu dana odrediti izdržavanje i da se one ne udaljuju iz kuće. Ako je same napuste, vi niste odgovorni za ono što one sa sobom po zakonu urade. Allah je silan i mudar. Raspuštenicama pripada pristojna otpremljena dužnost je da im to daju oni koji se Allaha boje. Allah vam tako objašnjava propise svoje da biste razmislili. Zar nisi čuo onima koji su iz straha od smrti iz zemlje svoje pobegli, a bijaše ih na hiljade? Allah im je rekao, pomrite, a posle ih je oživio. Allah je zaista dobar prema ljudima, ali većina ljudi ne zahvaljuje. I borite se na Allahovom putu i znajte da Allah sve čuje i sve zna. Ko je taj koji će Allahu drage volje zajam dati, pa da mu ga on mnogostruko vrati? Allah uskraćuje i obilno daje, i njemu ćete se povratiti. Zar nisi čuo da su prvaci sinova Izraelovih posle Musa svom verovesniku rekli, postavi nam vladara da bismo se na Allahovom putu borili. Možda se vi nećete boriti, ako vam borba bude propisana. Reče on, zašto da se ne borimo na Allahovom putu? Rekoše, mi koji smo iz zemlje naše prograni i od sinova naših odvojeni. A kada im borba bi propisana, oni osim malo njih zatajiše. Allah dobro zna one koji su sami prema sebi nepravedni. Allah vam je odredio taluta za vladara. Reče im verovestih njihov. Odakle da nam još on bude vladar kada smo mi preči od njega da vladamo? Njemu ni veliko bogatstvo nije dato, rekoše oni. Allah je njega da vlada vama izabrao, reče on, i velikim znanjem i snagom telesnom ga obdario. Allah daje vlast kome on hoće. Allah je neizmjerno dobar i on zna sve.
Znak njegove vlasti, reče im verovestnik njihov, bit će kovčeg koji će vam stići i koji će melek nositi, u kome će biti smirenje za vas od gospodara vašeg i ostatak onoga što su Musa i Harun ostavili. To vam je zaista dokaz ako ste vernici. I kad Talut vojsku izvede, reče, Allah će vas staviti na iskušenje kraj jedne reke, onaj ko se napije iz nje nije moj, a onaj ko se napije jedino ako šakom zahvati moje. I oni se osim malo njih napiše iz nje i kada je pređaše on i oni koji su s njim verovali povikaše, mi danas ne možemo izići na kraj s Džalutom i vojskom njegovom. Ali oni koji su tvrdo verovali da će pred Allaha izići, rekoše, koliko su puta malobrojne čete Allahovom voljom nadjačale mnogobrojne čete. Allah je na strani izdrživih. I kad nastupiše prema Džalutu i vojsci njegovoj, oni zamoliše, gospodaru naš, nadahni nas izdržljivošću i učvrsti korake naše i pomozi nas protiv naroda koji ne veruje. I oni ih Allahovom vojskom poraziše. Davud ubi Džaluta i Allah mu dade vlast i verovesništvo i nauči ga onome čemu je on hteo, a da Allah ne suzbija ljude jedne drugima. Na zemlji bi doista nered nastao, ali Allah je dobar svim svetovima. To su Allahove pouke koje mi tebi istinito kazujemo, a ti si zaista poslanik. Neke od tih poslanika odlikovali smo više nego druge. S nekima od njih je Allah govorio, a neke za više stepeni izdigao, a Isa u sinu Merjeminu jasne smo dokaze dali i Džibrilom ga podržali. Da je Allah hteo, ne bi se međusobno oni posle njih ubijali, kad su im jasni dokazi već došli. Ali oni su se razišli, neki od njih su verovali, a neki su proricali. A da je Allah hteo, oni se ne bi međusobno ubijali, ali Allah radi ono što on želi. O vernici, udelite deo od onoga čime vas mi darujemo, pre nego što dođe dan kada neće biti ni otkupa, ni prijateljstva, ni posredništva. A nevernici sami sebi čine nepravdu. Allah je nema Boga osim njega, živi i večni, ne obuzima ga ni dremež ni san. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Ko se može pred njim zauzimati za nekoga bez dopuštenja njegova? On zna šta je bilo i pre njih i šta će biti posle njih. A od onoga što on zna, drugi znaju samo onoliko koliko on želi. Moć njegova obuhvata i nebesa i zemlju i njemu ne dojadi i održavanje njihovo. On je svevišnji, veličanstveni. U veri nama prisiljavanja pravi put se jasno razlikuje od zablude. Onaj ko ne veruje u šejtana, a veruje u Allaha, drži se za najčvršću vezu, koja se neće prekinuti. Allah sve čuje i zna. Allah je zaštitnik onih koji veruju i on ih izvodi iz tmina na svetlo, a onima koji ne veruju, zaštitnici su šejtani i oni ih odvode sa svetla na tmine. Oni će biti stanovnici džehenema, oni će u njemu večno ostati. Zar nisi čuo za onoga koji se sa Ibrahimom, on njegovu gospodaru, prepirao? Onda kada mu je Allah carstvo dao, kada Ibrahim reče, gospodar moj je onaj koji život i smrt daje. On odgovori, ja dajem život i smrt. Allah čini da sunce izlazi sa istoka, reče Ibrahim. Poučini ti da grane sa zapada i nevernik se zbuni. Allah silnicima neće ukazati na pravi put. Ili za onoga koji je prolazeći pored jednog do temelja porušenog grada povikao, kako će Allah oživiti ove što su pomrli. I Allah učini te on umre i tako ostade 100 godina. A onda ga oživi i zapita, koliko si ostao? Dan ili deo dana? Odgovori, ne. Reče on, ostao si 100 godina. Pogledaj jelo svoje i piće svoje. Nije se pokvarilo, a pogledaj i magarca svoga da te učinim dokazom ljudima, a pogledaj i kosti. Vidi kako ih sastavljamo, a onda ih mesom oblažemo. I kad njemu bi jasno, on povika, ja znam da Allah sve može. A kada Ibrahim reče, gospodaru moj, pokaži mi kako mrtve oživljuješ, on reče, zar ne veruješ? Verujem, odgovori on, ali bih da mi se srce smiri. Uzmi 4 ptice, reče on, i seci ih, pa pojedine komade njihove stavi na razne brežuljke. Zatim ih pozovi, brzo će ti doći. Znaj da je Allah silan i mudar. Oni koji imanja svoja troše na Allahovom putu liče na onoga koji posije zrno iz kojeg nikne 7 klasova i u svakom klasu po 100 zrna. Allah će onome kome hoće dati i više. Allah je neizmjerno dobar i sve zna.
one koji troše i metke svoje na Allahovu putu, a onda ono što potroše ne proprate prigovaranjem i uvredama, čeka nagradu u gospodara njihova. Ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. Lepa reč i izvinjenje vredniji su od milostinje koju prati vređanje. Allah nije ni o kome ovisan i blag je. O vernici, ne kvarite svoju milostinju prigovaranjem i uvredama, kao što to čine oni koji troše i metak svoj da bi se ljudima pokazali, a ne veruju ni u Allaha ni u onaj svet. Oni su slični litici na oskudnom zemljom kada su na nju sruči pljusak, pa je ogoli. Oni neće dobiti nikakvu nagradu za ono što su uradili. Onima koji neće da veruju, Allah neće ukazati na pravi put. Oni koji troše i metke svoje u želji da steknu naklonost Allahovu i da im to postane navika, liče vrtu na visoravni na koji se izliva obilna kiša, pa daje dvostruk plod. Ako ne bude kiše obilne, bude kiše rosulje. Allah dobro vidi ono što vi radite. Kome bi od vas bilo drago da posjeduje bašću punu palmi i vinove loze kroz koju teku reke i u kojoj ima svakojakih plodova, a da je ostario i da ima nejaku decu, a da onda naiđe vatrena oluja preko nje i ona izgori? To tako vam Allah objašnjava dokaze da biste razmislili. O vernici, udelite od lepih stvari koje stečete i od onoga što vam mi iz zemlje dajemo, ne izdvajite ono što ne vredi da biste to udelili, kada ni vi sami ne biste to primili, osim zatvorenih očiju. I znajte da Allah nije ni o kome ovisan i da je hvale dostojan. Šejtan vas plaši nemaštinom i navraća vas da budete škrti. Allah vam obećava oprost i nagradu svoju. Allah je neizmjerno dobar i zna sve. On daruje znanje onome kome on hoće. Onaj kome je znanje darovano, darovan je blagom neizmjernim. A shvatiti mogu samo oni koji su razumom obdareni. Za sve što potrošite i što zavetujete, Allah sigurno za to zna, a nevaljalima neće niko moći pomoći. Lepo je kada javno dajete milostinju, ali je za vas bolje da je dajete siromasima kad niko ne vidi, i on će preći preko nekih vaših hrđavih postupaka. Allah dobro zna za ono, zna ono što radite. Ti nisi dužan da ih na pravi put izvedeš. Allah izvodi na pravi put onoga koga on hoće. I meta koji udelite drugima u vašu je korist. Ono što udelite drugima neka bude samo Allahu za ljubav. A ono što od imetka udelite drugima nadoknadit će vam se potpuno. Neće vam biti učinjeno krivo. I to siromasima koji zauzeti na Allahovom putu nemaju vremena zarađivati, onaj koji nije u to upućen misli da su zbog skromnosti imućni, poznaćeš ih po izgledu njihovu. Oni prosjeci ne dodijavaju ljudima, a ono što od imetka drugima date, Allah sigurno za to zna. Oni koji udeljuju imanja svoja i noću i danju, tajno i javno, dobit će nagradu od gospodara svoga. I ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. Oni koji se kamatom bave, dići će se kao što će se dići onaj koga je dodirom šeitan izbezumio. Zato što su govorili, kamata je isto što i trgovina. Allah je dozvolio trgovinu, a zabranio kamatu. Onome do koga dopre pouka gospodara njegova, pa se okani, njegovo je ono što je pre stekao. Njegov slučaj će Allah rešavati. Oni koji to opet učine, bit će stanovnici džehenema. U njemu će večno ostati. Allah uništava kamatu, a unapređuje milosrđa. Allah ne voli ni jednog nevernika, grešnika. One koje veruju i čine dobra dela i molitvu obavljaju i zeka daju, čeka nagrada kod gospodara njihova. I ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. O vernici, bojte se Allaha i od ostatka kamate odustanite, ako ste pravi vernici. Ako ne učinite, eto vam onda, neka znate rata od Allaha i poslanika njegova. A ako se pokajete, ostaće vam glavnice i metaka vaših. Nećete nikoga oštetiti, niti ćete oštećeni biti. Ako je u nevolji, onda pričekajte dok bude imao. A još vam je bolje, neka znate da dug poklonite. I bojte se dana kada ćete svi Allahu vratiti, kada će svakome ono što je zaslužio isplatiti. Nikome krivo neće učinjeno biti. O vernici, zapišite kada jedan od drugog pozajmljujete do određenog roka. I neka jedan pisar između vas to verno napiše i neka
se pisar ne uzdržava da napiše. Tala ga je poučio, neka on piše, a dužnik neka mu pero kazuje i neka se boji Allaha, gospodara svoga, i neka umanji ništa od toga. Ako je dužnik rasipnik ili slab, ili ako nije u stanju u pero kazivati, onda neka kazuje njegov staratelj, i to verno, i navedite dva svedoka, dva muškarca vaša, a ako nema dvojice muškaraca, onda jednog muškarca i dve žene, koje prihvaćate kao svedoke. Ako jedna od njih dve zaboravi, neka je druga podsjeti. Svedoci se trebaju na svaki poziv odazivati i neka vam ne bude mrsko da ga utanačite pismeno, bio mali ili veliki, s naznakom roka vraćanja. To vam je kod Allaha ispravnije i prilikom svedočenja jače. I da ne sumnjate bolje, ali ako je reč o robi koju iz ruke u ruku obrćete, onda nećete zgrešiti ako to ne zapišete. Navedite svedoki kada kupo-prodajne ugovore zaključujete i neka ne bude oštećen ni pisar ni svedok. Ako to učinite, onda ste zgrešili. I bojte se Allaha, Allah vas uči i Allah sve zna. Ako ste na putu, a ne nađete pisara, onda uzmite zalog. Ako jedan kod drugog nešto pohranite, neka onaj opravda ukazano mu poverenje i neka se boji Allaha, gospodara svoga, i ne uskratite svedočenje, koga uskrati srce njegovo će biti grešno. Allah dobro zna ono što radite. Allahovo je sve što je na nebesima i što je na zemlji. Pokazivali vi ono što je u dušama vašim ili to krili, Allah će vas za to pitati. Oprostit će onome kome on hoće, a kaznit će onoga koga on hoće. Allah je kadar sve. Poslanik veruje u ono što mu se objavljuje od gospodara njegova i vernici svaki veruje u Allaha, i meleke njegove, i knjige njegove, i poslanike njegove. Mi ne izdvajamo ni jednog od poslanika njegovih. I oni govore, čujemo i pokoravamo se, oprosti nam gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Allah nikoga ne opterećuje preko mogućnosti njegovih. U njegovu korist je dobro koje učini, a na njegovu štetu zlo koje uradi. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili što nehotice učinimo. Gospodaru naš, ne tovari nas na nas breme kao što si ga tovario na one pre nas. Gospodaru naš, ne stavljaj nam u dužnost ono što ne možemo podneti. Pobriši grehe naše i oprosti nam i smiluj se na nas. Ti si gospodar naš, pa nam pomozi protiv naroda koji ne veruje.